cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Pomozimo hrastu. Hop. I hop. Hej! Jesi li dobro, Max? Hej, kiša žireva. Čudno, još nije jesen. Aj, aj, ja ne ostajem ovdje. Hajde sa mnom, hoću nešto da vam pokažem. Vidite, nema ni mahovine, ni pečuraka. Kao da je sve već pojedeno. Tamo ima nečeg. Miris je veoma jak. Šta je to? Zove se tartuf. To je vrsta pečurke. Ovdje ih obično ima mnogo. Naravno, to je zato što smo ispod hrasta. Tartufi imaju sitna vlakna koja pomažu drvetu hrasta da jede i pije. Ali ako ih nema, drvo će da se razboli. Hej, jel zato žirivi toliko opadaju? Ni lišće ne izgleda previše zdravo. Jedničak. A da mi donesemo tartufe ovde? Da, sjajna ideja. Moglo bi da uspe. Tartufi bi opet porasli, samo da se onaj koji ih je pojeo ne vrati. Bežite! Hej, znam ko je ona. To je Molly. Zdravo, Molly. Ne, nisam ja Molly, ja sam Polly. Molly je moja sestra. Divno! Evo još jednog tartufa. Mislila sam da sam ih sve pojela. Stani, to je poslednji. Zasadit ćemo ih još da bismo oporavili drvo. Sjajno! Molly i ja obožavamo tartufe. A kad smo kod Molly, dolazi uskoro. Ona voli tartufe čak i više nego ja. Imam jednu bolju ideju. Žirevi! Molly i ja više volimo korenje i tartufe. Ali bolje išta nego ništa. Dok sačekamo da zasadite još, ješćemo žireve. Imamo popriličan apetit, znate? Žirevi je nisu omiljeni. Ako je nađemo mesto gde može da jede nešto drugo, sigurna sam da bi Polly pristala da ode u novu kuću. A onda samo još treba da zasadimo tartufe. Ako nađemo jedan. Vidi, još jedan hrast. Ispod njega sigurno ima mnogo tartufa. Zdravo, drugari. Hoćete da se igramo, ha? Šta kažete? Ćorave ose? Leteće žmurke? Ne sad, Beri. Tražimo tartufe da bismo spasli drvo. Ja sam baš dobar u traženju tartufa. Ozbiljno, mi muve imamo fantastičan njuh. Da li uopšte znaš šta je tartuf? Majo, Pavo, vidite. Našao sam ga. Crn i jakog mirisa. Ali oni rastu ispod zemlje. To je Benova lopta. Hej, moja lopta! Beri, stani! Neko je uzeo moju lepu lopticu! Stani, Beri! Ne brini, sve je pod kontrolom! Najdraža, najdraža!
Nadam se da nisi povredio krila. Čekaj! Ovde ima tartufa. Jesi li siguran ovaj put? 100%, znam taj miris. Verujete mi, ja sam stručnjak Beri. Stručnjak za katastrofu. Ja ti verujem. Ostanite ovde, idem po Maksa. On će da iskopa rupu. Ovde ima mnogo tunela. I bio si u pravu, Beri. Sve je puno tartufa. Možeš li da iskopaš jedan, Maks? Naravno! Mogu da iskopam i 3 ili 4. Ovom hrastu neće nedostajati. Wow! Majo! Majo! Ne idi daleko, izgubit ćeš se! Šta to radiš? Treba da nađemo Poli i Moli nešto za jelo ako želimo da se presele u novu kuću. Vidi, gledaj koliki su. Pomozi mi. Poli neće da nam veruje dok joj ne pokažemo. Hajde, Pavo, idemo da je nagovorimo da dođe ovde, a da ne vidi taj tartuf. Radi isto što i ja, Pavo. Izgleda zabavno. Hej, ovo je mnogo bolje od žira. Hoću još! Šargarepe i rotkvice? Ne da ih volim, nego ih obožavam. Tamo je onako ništa nije ostalo za jelo, osim žireva. Treba da kažem Moli. Biće to gozba i to kraljevska. Gotovo! Sada Poli i Moli neće da pojedu nove hrastove tartufe. Zakupili smo 5 tartufa. Sada treba da ih presadimo. A kako ćemo to da uradimo? Stradaćemo ako odemo tamo. Možda i nećemo. Ali Majo, šta ćemo ako pukne? Želiš da hrast ozdravi, zar ne? Učinilo mi se da nešto ovde dobro miriše.
Stani! Nemoj, tartufe! Hej, tvoja kosa! Ti si Moli, Polina sestra bliznakinja! Izvini, Moli, ali mnogo nam je truda trebalo da donesemo ove tartufe. Ej! Uostalom, Poli te čeka s mnogo šargarepe i rotkvica. O, to je sjajna vest! Osim ako Poli sve ne pojede sama. Eto! Sad samo treba da držimo antene i nadamo se da će tartufi da rastu. Naše drvo oporavlja. Hej, sad kad smo pomogli drvetu, vreme je da se nešto prezaloga i...